10 ljudi, ovdje danas ćemo igrati jednu vrlo cool mapu koja se zove Medium Parkour, pa da počnemo ljudi. Jedan skin Dented DM. U ovom često su bile sve te glave. Ne znam zašto, čiji skin da koristim. Pa... Ovo mi se najviše sviđa. Njega ćemo koristiti. I hajmo od Dented DM da malo ovdje koristimo i tvoju glavu ću koristim. Jednom samo da vidim. Tvoju. Pola, međutim. Tako, to je isti skin. Ovi ostali skinovi mi se ne sviđaju. I hajmo još jedan, to je ovaj. On je tako loš. Tako, ovo je već 6 skinova Popular Armorsa. Chest is your mad at the jump, dobro. Nemoj da breakaš blokove, have fun, play in survival, dobro, a može u game od 1, da. Toon command block on, dobro. Person up i if you multiplayer toon command block on, dobro. Ali ja igram sam, ne igram na multiplayer. Vanto, dobro. Koji je napravio mapu, Building, Ducky, Block HD, to je baš ovaj, Ducky Block HD. Pa hajmo da počnemo ljudi. Click button to start, click the button for the game mode to start, tako. Ić, miscellaneous, to i to. Stavit ću mi sve te stvari, ali dobro. Ajmo početi. Spawn point, dobro. Znači, idemo to da ukucamo. Spawn point. Tako je. Kill King Zombie. Dobro. Tako je, lele, dole ako umrem neće biti baš najbolje. Jackpoint. Dobro. Point. Tako je. Ja ovo što ne kucao. Spawn point. Tako je. Idemo dalje, šta ovdje piše? Left or right. Ja sam desnjak pa ću ići desnom stranom. Ne! Umro sam. Nema veze. Hajmo sad otići levo. Ovdje mogu ići ovako brzo. Sad imam brzinu. Tako je. Eto ga. Zombi! Kill zombi, kill! Ubili smo ga. Dobre. Hajmo dalje. Jump here. U redu. Letram tu. Tako je. Jump in here. To će biti malo teže. I upali smo u vodu. Ne. Mislim to treba da uradim. Spawn point. Tako je. I idemo dalje. Ajmo sada uzeti glavu
dajem ti dijela. I idemo. Tako je. Inače ljudi nisam vam rekao, ali ovo je mapa sa komandnim blokovima. Šta piše? Dole, spawn point. Spawn. Ne tako. Spawn point. Tako je. Šta piše? Take dole. Aha, sad sam dobio malo bolje stvari. Ne, već sam pao. Tako sam lako umro sada. Ovo će mi biti malo veći problem. Ne! Moramo da umrem, ne da upadnem u vodu. Dobro, umro sam. Sada sam umro 3 put. Ja, mi je lago nešto sada. Samo da namislim opcije. Prije podešavanja. Tako da bi mi malo manje lagalo. Sada ovdje kad bacim... Ne, i dalje se kreće, nema veze. Idemo. Ne mogu da pređem ovo, pa ne mogu. Opet sam pao, jaha. Teško ću preći ovo. Glitch. Ajmo staviti tvoju glavu. Možda će mi donijeti sreću. Ovo da uspio sam. Samo moram ti duštim sada. Ne, što mi toliko lagaš? Mnogo mi laga ljudi. Kad ja pokušam da dođem do tamo i to će biti kraj ove epizode, samo da uđem u Game Mode 1, pošto ne želim Game 1, tako, ne želim da se 500 puta vraća napred nazad. I tako. Nadam se da će mi sada manje lagovati. Ovo da manje mi lagala se sada javno pao. Opa. Sada se moram lećiti čak gore. Pošto mi neće Game Mode. Neće mi pojeti. Konačno. Idemo gore. Ovaj Dark Blocks MC, on je pao samo 8 puta, ja sam već pao 8 puta, još nisam niti prešao mapu. Ali dobro. Gdje sam se ovo spavno? Čekaj li treba da stanem? Da bi se ovdje spavno, tako je. Imamo Game Mode. Epic imamo Game Mode 0. Tako sam je već manje laga. A evo ga, onaj zombi. Kili ga, ne, imaš metalni mač. Dečko. A da li sam WTF. Tu je site, idemo to pritisnuti. Tako je. I doći do tamo i završiti epizodu. Wow, ima dosta do kraja. Da li ja nešto nemam? Ajmo sada tvoju uzeti glavu, kako se zoveš? Sky the King. Evo se. Tako je. Ne!
Da sam tu pao, ja nisam uzeo spawn point. Sve tu nisam niti trebao valjda uzem spawn point, nemam pojma. Sad sam se čak ovdje spavno. Opet sam pao. Idemo, tako je. Uspio sam. Idemo sada tu. Samo da vidim zašto mi je ovako. Rješavanje. Tako, da bi mi manje lagovalo, ne. Ja zaboravio sam da sam na ovom bloku bio. Tako, tu. Sada tu. I tu mi je ostalo samo. Really? Na zadnji blok sam pao? Ne mogu da verujem. Idemo, dosta mi je laga. Ništa, morat ću preskočim ovaj put ovo. Zašto mi previše laga? Zašto je ovdje opet ovi zombi? Nemam pojma. Napome, ima napitak snage valjda. Ne. Zalagao mi je. Mnogo se bio prebližio onda. Ajmo ovdje uzeti spawn point. Tako je. Tako je, dobro sam skočio. Trebamo sad uzeti tvoju glavu, kako se zove? The Banan Canadian, aha, to je onaj popularan. Ne, really? Tu li sam pao, jao. Nemoj mi lagati. Ne mogu da verujem, ljudi. Zar to ne mogu da pređem? Dosta mi je laga mapa jer ima dosta komandnih blokova. Daj bre više! To ne mogu da verujem. 15, to je 16. put kako sam umro. Ne, 15. Stani ovdje nikako da prođem. Ne, ja skočio sam, koliko mi je laguje, samo ne mogu da verujem, ne znam zašto. Ja, kako ću tamo samo ono da pređem na kaktusima, ja sam mnogo loš što se tiče parkoura na kaktusima. Ništa, idemo u game mode, sada neću još čekati da to crknem. Konačno, idemo. Tako je. I ček sada pojesi da bi mi manje lagovalo, mnogo mi laga ljudi. Hajde. Opcije. Dobro da mi... Dobro, video podešavanja. To mi tako sve. Ajmo sada otići tamo, na onaj tamo blok. Pošto ne mogu očigledno da pređemo ovo. Kad ja da pokušam, tako, uspio sam. I uspio sam i ovo.
Pa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video. Nadam se da vam se sviđa mapa, vrlo je cool. I ćao!